Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, stanite malo. Prije nego što počnemo, ajde ja prvo da uključim rernu na 220 stepeni. Važe? Treba će mi. I sad očekujem pitanja. A šta je to kod tebe na stolu? Kosti. Говяđe koske. Ima i šuplje koske, ima i sa malo mesa i tako dalje. I šta će tebe kosti? Zato što ja vama predlažem da danas spremimo brown teleći bujon. Zašto? Puno puta sam vama spominjala da sam bila na kursovima u Parijskoj akademiji, kulinarskoj. I bila sam na različitim kursevima i za sosove, i za meso, i za ribu, i za pecivo, i za hlebiće i tako dalje. Ali ono što ćemo danas pripremiti, to je osnova za sosove, a vi znate, francuska kuhinja uvijek je sosovi. Za istiniti, dubinski ukus i supe, potaže i čorbe, i za ragu i variva i tako dalje. Ja više ne kupujem kockice, ni goveđe, ni pileće, ni od povrća, ni od pečuraka, ni od riba. Sve bujone pravim sama. I hoću to sa vama da podijelim. Hoćemo li? Lijepo smo rasporedili juneće koske i šuplje sa mesom po tacni, po posudi gdje se ona peče i to će sad da ide u rernu na prvih 30 minuta. I u toku prvih 30 minuta mi ćemo jednom da ih okrenemo. Dok je meso na prvom pečenju prvih pola sata, ja ću da pripremim povrće koje će nama biti obavezno potrebno u toku pečenja naših kostiju. Ova činica ima obim 200 grama. I sad ću ja da posjeskam povrće i da stavim to da ja znam tačnu mjeru. A imam ja 3 kg i 200 grama kostiju. Ovdje sad pred vama klasika francuske kuhinje. To je povrće koje obavezno mora da bude prisutno, pogotovo kad spremamo bujon ili neka jela druga. A to je celer, crni luk i šargarepa. I sećemo dosta krupno. Eto, vidite kakve kockice. Na ovu količinu kostiju meni će trebati jedna puna činjenica luka, šargarepe i tako isto posjeckanog celera. Evo na ovakve kockice. Isto na kockice. Stiglo je vrijeme za prvo prevrtanje kostiju. O, kako škvrče. Vidite kakvi mi voriće, kako sve škvrče. I bit će nama lijepo. Ide još na 15 minuta. Prošlo je prvih pola sata pečenja kostiju, junećeg, i sad ćemo da dodamo mirepoix, naše pripremljeno povrće. I sve lijepo da promiješamo i opet da vratimo na još jedno pola sata u rernu. Vidite kako se nešto uhvatilo po dnu posudu u kojoj pečemo kosti. To nam baš treba, to baš daje ukus. Vidite, sve ove korice, nije to smeće, nije to otpad, sve to, vidite kako lijepo. I to sve će da nam dati ukus. A šta da radim sa tim frižarkama? Ja ću da pokažem sve. Sad idemo sa povrćem. Ide luk. Ide šargarepa. Ide celer. I sad svaku kosku moramo lijepo da premažemo sa paradajz pastom. I ide još jednom u rernu na 220 stepeni na pola sata. Prošlo je vrijeme i pogledajte kako škvrče naša kosti. Sad brzo vadimo sve kosti i prebacujemo u lonac za kuvanje.
Tako. Šta god da je bilo u posudi za pečenje, sve ide u lonac. A ostalo je to što se zapeklo malo, jel da? Ništa nije problem, sad ćemo da deglaziramo. Uz pomoć čega da deglaziramo? Crno vino, francuska kuhinja. Sad ćemo malko da poškrabamo, da nam to sve ode. Deglazirali smo posudu i sad sve to ide u lonac. U naš buljon idu 3 grančice majčine dušice. Ide 4-5 listića lovorog lista. Moji su sitne, tako da sam stavila malo više. I 1 supina kašika bibira, mješavine bibira u zrnu. I sve to zalivamo sa hladnom vodom i hladne vode nalivamo tako da bi ona pokrila kosti i povrće. I sad je još jedan francuski trik. Sad ću ja da poklopim moju šerpu i da dovedem do vrenja na jako maloj vatri. I na toj jakoj maloj vatri buljon mora da se kuva od 4 do 12 sati. Možete čak na noć da ostavite. Samo stišajte vatru i dolite još malko vode. Ili 4 sata malo intenzivnije, ali jako malo intenzivno vrenje da bude. Pogledajte, na tihoj vatri, recimo od svoje 9 ja sam otišla na 4, ipak došlo je do vrenja. I čim počinje vrenje, stvara se penica. I tu penicu ja ću morati da ukladim svakih 30 minuta. Jesam li vas uplašila da morate da stojite pored buljona i da skidate penicu? Ne sekirajte se. U toku prvih pola sata, 15 minuta, ono što ste skinuli, to i to, neće biti više penice. I ovako polako treba da vri vaš buljon. Ali stvarno, sad već nekaj vri on polako. Vašeg posla nema. Naš teleći brown buljon se kuva 6,5 sata. Ja mislim sasvim dovoljno. Sad ćemo da izvadimo kosti, a buljon ćemo da procedimo. I to će biti prvi korak završetka brown telećeg buljona. Za ceđenje buljona obavezno uzmite cedaljku sa što gušćom mrežicom ili stavite gazicu na neku drugu cedaljku. I da bi mi smo dobili što više, malko ćemo da pritisnemo da sve to prođe. Procedili smo buljon i pogledajte koliko masnoće se skupila na površini buljona. Sad će malko da se prohladi, pa ću staviti u frižider. I kad se malko se uhvati ta masnoća, ja ću nju da uklonim. Malo sam držala buljon u frižideru, zato što sad ćemo da napravimo kockice od buljona. I samo sipamo i da pravimo kao kockice leda. Dragi moji, pripremili smo brown teleći buljon po svim pravilima profesionalne kuhinje sa orijentacijom na francusku kuhinju. Zato što ovo je jako aromatično, bogato ukusom junetine i bit će vama predivno. A meni pišete komentare.